I ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas bih htio sa vama da podelim jedan događaj koji mi se desio kad sam putovao sad zadnji put za BG. Znači, havarija se desila, brate, putujem 5 sati, 5 i po sati, 5 sati, zavisi kako kad, i za to vreme mora ti se desiti, znači, milion stvari. Znači, milion stvari ti se dešava, brate, toliko glupe i lude stvari, da je to nešto nevjerojatno. Dao Bog, brate, put Kladovo Beograd, znači, kad krenu onom klisorom, samo ovako šetao vozač, zakasnio, brate, lik 20 minuta, pošao kasno i sad vozi, brate, razbija, znači, samo što ne upadnem u klisoru, a meni muka, ono ovako, brate, samo cik, cak, meni muka, jeo sam neku ribu, brate, beli luk, peršu, ne znam šta, ona marinada, jo, samo mi vrate u glavi, nemoj da povraćaš, nemoj da povraćaš, on žuri ili žuri, brate, havarija, nebitno, ajde, izdržao sam to nekako kao lego nešto da spavam, taman mi uvatio neki san, prva stanica ulazi neki deda, brate, znači nikog nema u autobusu, sam sam, i on seda ovako, preko puta mene, ništa čovjek, ja rekao, šta brate, imam s njim, nek sedi, deo će jebati, nema ja pravo mu kažem da će, logično, koji svi, ono, pajseri, brate, digo noge i izuje se deda, brate, rođeni. Znači, to toliko smrdi, kakav kiso kupus, kakav onaj flip sa sirom, bre, to je pomešano sve, znači, pokvareni sir, kiso kupus, sve, dedi smrde noge ubija, a ja, brate, deda, ti znaš da, misli sebi da znaš da sam ja jeo ribu, kad povraćam sad zbog tebe jeo, ubit ću dedu, znaš. Brate, ja kažem, izvinite, možete da kao, da obojete cipele, ne mogu, ne znam šta imam, kurje oko, počeo tu da mi sere, jebalo te, mislim se, kurje oko, znaš, smrdiš, brate, ubijaju ti noge, možete, molim vas, da se pomerite, pozvati, ti si mlađi, pomeri se ti, ništa, brate, pomerim se, logično, nema veze, nešto je raspravljeno zbog ono, pomerim se ja tamo, sednem pozadi, ništa, ne išla druga stanica, ne znam, Donji Milano, šta li beše bilo, upada drugi deda, mislim upalo je tu, brate, ne znam koliko ljudi, ali upada drugi deda, bitno da seo tačno iza mene, a ja, brate, ni da spavam, ni da ne spavam, čačkam telefon, brate, taman oka, ono, zaspim, ovaj vozač, light show, pali, gasi ono svetlo, jebeniše ga, ne znam da li kući nema struju, da li šta radi, ali crk, crk, pali, gasi, a ja, brate, da umrem, majke mi, znači, da umrem. Ko da kući nema struju, ja ne znam šta radi, više s tim svetlom, igra se ono, ovako, noć, dan, noć, dan, noć, dan, reko, jebote, em voziš ko retardiran, em, brate, mi cakćeš sad s tim svetlom, reko, nema ništa, ne mogu da spavam, brate, kad me nervira tako. Ušli, znaš, tu ne znam koliko ljudi je ušlo, bitno da iza mene ušao neki deda. Njemu, brate, nit smeta svetlo, nit mu smeta, ništa mu ne smeta, seo deda, nije prošlo 3 sekunde, brate. Počeo deda da testeriše, došlo mi da ga zovem kući, majke mi stigla mi drva pre neki dan, daj idi iscepaj, istresi se tamo, nemoj da mi testerišeš tu, jebote deda, ali nije ono hrkanje blago, brate, on ga hrče, samo što ne umre u snu, ja ne znam kako je živo stao, života mi moga. Ništa, brate, ajde, strpim ja nekako dedu. Ja nisam ni primetio da ispred mene seo isto neki lik, ali nije deda, brate, dečkić neki, a sam sedi jebote ispred njega, nema niko, desno nema niko, ja sam iza njega. I brate rekao, ajde, nema veze, pričam možda telefonom, nešto raspravlja se s nekim, brate, nemam pojma šta radi. A lik, ja nisam skonto, lik priča sam sa sobom. Lala, rekao, lep te jebo, desno mu pa ovde, da ima neko normalan jebote, sve nekim neandertalci priča. Svađa se s Kevom, s kim li se svađa, nemam pojma, brate, kaže lik, raspravlja, brate, sam sa sobom, to ti, ja si ti kupio taj telefon, ne možeš ti da mi ga uzmeš. To je moj telefon, ne znam šta, i dere se lik, brate, ne znam da svi, još neko skonto da on malo, znaš, ajde, rekao, šta da mu kaže, brate, kad čovjek nije normalan. Popet se pomerim ja, pametan čovjek, pomeram se, brate, ima mjesta iza u busu, odem ja skroz iza, znači, da mi ne smeta niko. Sljedeća stanica, nemam pojma koji grad bilo, nešto, selo, šta već. Ulazi, brate, neka žena, opet seda, brate, ne, ima mjesto u busu, opet seda tu, ispred mene. Seda, brate, ispred mene, nema, ti žena, brate, nit priča, nit hrča, nema šta, ja ne mogu spavam. Brate, krene da ju zvoni ona Nokia, brate, ubija, da li je 3310, da je šta je, pičke materine, ona stara Nokia, ona cigla. Brate, zvoni, ubija, ona ne zna da se javiš, tad li će ti telefon kad ne znaš da se javiš. Javila se ona nekako,
da li ne radi zvučnik, da li ne radi nešto, šta li ne radi, nemam pojma, da li pogrešila, uključila baba interfon. I a ono Vlajna, brate, kad krenula neka tamo s kojom priča, da li joj baba, tetka, šta li joj, kad je krenula da đavoliše nešto na bašku. I dere se bre, jebote, ova uključila interfon, još se ova dere, ova uključila interfon. Lele je rekao, da li je ovo moguće, da li da se ubijem, da li živ da stignem do Beograda. Brate, prođe, stignem negde oko u Požarevac, znači još sad vremena da stignem do Beograda i to je to, spasio sam se, brate, svega, u busu. Ulazi u Požarevcu neka, brate, narkomanka, neka rokerka nosi, brate, litar votke u ruci, to mrtva ladno, onako staklenu flašicu, nabila one sluške i seda tik pored mene, brate, nit pita da li je zauzeto, da li nije zauzeto, jebote, seda pored mene, ona smrdi na cigare, na travu, na tu votku, na šta li sve smrdi, sam Bog, otac, ne zna. A pritom u Božarevcu ulaze deca, pitaj Boga odakle, znači napunio se autobus i da hoću sad više džoka, ne mogu da menjam mesto. Sela, brate, ova pored mene, a meni, znaš, ovako sam se vatio zanosim, brate, držim ovako, mirišem svoju jaknu, brate, ne znam šta više da radim, koliko smrdi. Nema veze, ja rekao, ajde, ukrenem se ja na stranu, brate, smrdi, ubija. Ona otvorila votku, boli je uvce, pije onu votku, podriguje tu, brate, one sluške nabila. I ništa, brate, znači, samo što je ušla 10 minuta ako je nešto prošlo, ona zaspi. A smrdi i spava sa otvorena usta. I, brate, da, možda i nije zaspala, jebote, valjda sluša onog Rammsteina, stali sluša kad počela da se trese ovako. Du hast mich. I brate, spava i trese se ovako i peva, do hast miš, i ti ono nije da mrmlja da ono, brate, nego ovako dere se, do hast miš, do hast. Ja rekao, Bože, mili, nemoj da duvaš u mene, meni ona riba, brate, prevrće mi se. Rekao, sad kad sljuštim ovde ovaj beli luk, ima da umreš i ti i ja, brate. Mislim se, jebote, a skroz pozadi smo se, ovaka da izdahne, jebote, vozač će da se ne pijem, iće da se slupamo, koliko je votke popio. Ona je litar sljuštila za 20 minuta, još litar votke i samo se trese nešto. Neka pajserka, brate, drekace neke sluša tamo nešto, mi se trese ovako, jebote, reko, gde sam ušao, i mislim se ovako, zine još dva put, jebote, ubiće mi ovo. Napiće se vozač od ove votke u vazduhu i poginu smo, jebote, molim te, više ne otvaraj usta, misli se, daj više da stignemo u BG. I tako, brate, sve ludaci sa mnom u busu, znači, svaki put kad idem kući, desi mi se nešto tako, ama, apsolutno, brate. Prošli put kad sam bio, sela neka baba, debela pored mene, i ne dao Bog da progovoriš nešto se obi. Znači, 5 sati nije zaklopila i ona me nešto pita, a, poznajem tvog čaleta nešto, i ja tu, brate, aha, super, i kad si rekao reč, znači, najebo si ga, ima da te davi, znači, čim neko sedne pored tebi, krenem da priča, brate, stavi sluške i uživaj, jer ako kažeš reč, najebo si ga. I to je to u ovom klipu, vidimo se u sljedećem.